Dragi naši, dobro vam večer, večeraska u zdrav mozak, koga? Gradonačelnika Opatije, Amira Muzura. Amira Muzura, Amira Muzura, kako ti to Amira? Kada je Mira? Amira. Mira. Amira. Mira. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Sando bi gospodina Muzura. Ja sam, izvolite. Bog da, prostite, Čapačin. Imate minuticu samo, znam da vas svi štufuju i pače, ma bi vas rabili minut. Ovako, recite samo na poglavarstvo, sam ali recite, izvolite. A na poglavarstvo je... Ali izvolite, izvolite, evo reću, ako je minutica, izvolite. Ja, čujte ovako, ja zovem radi ljetne pozornice i sad ja bi se rabi malo s vami natjaž. Ovo, ja sam vam vidio taj prijedlog, tega će biti to zatrpano, znate. Sada je? Da će biti zatrpana, govore pozornica. Zatrpana? Ja. Neće biti. Zašto mislite zatrpana? Kako? Pa da, tako sam čita, govore vi nove liste da će to zatrpat, zapreti, da će to biti dvorana. Kako da bi... Biće dvorana, a Franko, na proveti da, Franko. Ja. Ja, a tu je i moj netjak, on je inače arhitekt, pa on je malo gleda da on ima drugače bi to reši. Povedi malo Muzuru ti. Halo? Ali čujte... Halo, gospodin Muzur. To već va toj faze. Gospodin Muzur. Izvolite. Poštovanje Šarić ovdje. E, izvolite. Gledajte ovako, baš smo malo gledali, mi bi to ipak otvorili više ka moru. Današnjemu zdrav mozak još jednu olimpijku. Ne onu koju smo već imali na piku, već onu drugu koja je iz naše kraja osvojila medalju na olimpijadi u... U tekvandou Sandra Šarić, Senj. Eto. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Gospođica Šarić. Ja sam. Poštovanje, ovdje Barač, tu zovemo iz Rijeke. Imate minutu? Imam. Ovako, gledajte. Mi gledajte. Uskoro... Imate minutu. Halo? Halo? Da. Nekakve smetnje. Me čujete? Pa, prekida nešto. Me sad bolje čujete? Pa, da. Sada me čujete dobro? Da. A sada... Halo, ja vas čujem dobro. Halo, vi mene? Čujem. Znate zašto? Zbog toga jer mislimo da bi puno ljepše bilo kada bi puhalo, kada bi dolazio svježi zrak, onako kako ste vi to napravili, to će biti ljeti, a to je ljetna pozornica, jako vruće. Da. Vi se smijete meni. Ne, nego je li to emisija neka ili... Molim? Je to možda neka radio emisija? Vi mislite da je nama do radio emisije, a ne do našeg rada? Da. Recite samo koja. Jer glasovi su mi poznati. Koji glasovi? Glasovi su mi poznati. Pa sigurno se kad smo mi vaši sugrađani. E, pa onda vidite, ja znam sve sugrađane po glasu. Ništa, ja vam se moram ispričati sad jer sam na poglavarstvu, ali bit će mi drago ako dođete i predstavite vaše rješenje u svakom slučaju. Hvala lepa. Hvala, bog, doviđenja. Bog. E, gledajte ovako. Mi organiziramo susret, streljaštvo u Rijeci. Se zove susret. Dobro. I recite, nešto je... Pa zato jer sam gledala to neku veće se za pećičkom napravili za tekvando, pa tako da me ne možete nasamariti sad. Kako to mislite? Tako što sam gledala da se nju zove za tekvando, sad mene hoćete nasamariti za streljaštvo, ali očito vam neće proći. Malo ste nas skužili. Da. Davor je Sandra Jurkotić. A ti si? A baš smo te mislili na šalic tobu. Ovaj put sam ja tebe, a? Jesi, da. A ništa, di si ti u Senju? Jesam, da. Ništa, pozdravi Senj i pozdrav. Ok. Ajde, bok. Ajde, čao. Krenula nam je danas.